U subotu iza nas, 2. jula, počela je kulturna manifestacija u jednom od omiljenijih delova grada Beograda. Nalazimo se na Kaldrmi u Zemunu, a ovde je Gardoš. Dakle, leto na Gardošu počelo je 21. leto na Gardošu po redu. Petak, subota, nedelja i ponedeljak, sadržaj kulturni za sve generacije. 36 događaja će se desiti ovde na letnoj pozornici kod Gardoša. Mislili su na sve i na najmlađe. I upravo tako, mnogo predstava za najmlađe večeras, Šašavo zaleđeno kraljevstvo i sve tako do 29. avgusta. Karte možete naći sat vremena pred događaj ovde na letnjoj pozornici i svakako na sajtu Tickets. U svakom slučaju, kada dođe do tih dečjih predstava, treba da znate da deca ne plaćaju ulaznicu, samo pratioci. Dobrodošli na Gardoš, dobrodošli u Zemun i vidimo se na letu na Gardoš. Do sledećeg mesta do koje vas vodim. Veliki pozdrav!